شوي لورا شوي بس خلي وزي وزي الناس. Poruka je vrlo jasna, ne želimo rat i ne želimo da deca i odrasli ginu pod bombama. Situacija je tamo tragično, katastrofa i uvek bombardovanje. Sve sveta sluša samo za Gaza, za Izrael. Niko ne vidi šta se dešava u Gazi. Nastavljanjem, znači, bombardovanja i ubijanjem, znači, nedužnih civila, dece, pre svega mnogo dece, znači, neće uništiti terorizam, samo će proizrokovati gore. Znači, samo će da bude gore i gore. I mislim da ceo svet treba prosto da, mislim, utiče na to da Izrael prestane sa bombardovanjem Gaze. Yeah. Yeah. Yeah.